克罗地亚与会员反馈，我的老公是克罗地亚人，每天我们在小语种口语网学习克罗地亚语和汉语，我学习克罗地亚语的同时教他汉语，我们进步都很快，现在我们用二种语言交流，重要的是学习以后马上就会说。Hvala vam. Puno hvala. Nema na čemu. Nema na čemu. Zadovoljstvo mi je. Zadovoljstvo mi je. Da. Ne. Hvala vam. Hvala vam. Puno hvala.Puno hvala. Nema na čemu. Nema na čemu. Nema na čemu. Ne. Da. Hvala vam. Hvala vam. Puno hvala. Nema na čemu. Nema na čemu. Puno hvala. Hvala vam.Puno hvala. Hvala vam. Hvala vam. Hvala vam.